Pozdrav, moje ime je Daniel, ja sam kreator sajta onlinezaradaotkuće.com. Dobrodošli u novom videu u kome želim da vam predstavim specijalnu Wealthy Affiliate ponudu što se tiče njihovog premium paketa za godinu dana. Kao što svi znate, oni koji prate moj YouTube kanal i moj sajt onlinezaradaotkuće znaju da sam fokusiran na promociju Wealthy Affiliate platforme kao jedne od najboljih platformi na kojoj možete raditi što se tiče bloginga i affiliate marketinga, prvenstveno affiliate marketing, znači ova platforma je fokusirana na da pomogne ljudima koji žele da zarade novac online uz pomoć bloginga i affiliate marketinga. Ja se sada neću fokusirati o tome šta je ova platforma, šta nudi i čime se bavi, kako možete zaraditi itd. Već imam poseban video odrađen na ovu temu, ostavit ću ga u opisu ovog videa ispod i možete pogledati taj video gde govorim apsolutno o svemu što se tiče ove platforme, šta je, kako funkcioniše, kako možete zaraditi novac i zašto je to moja broj jedan preporuka i moj broj jedan izbor kada je u pitanju zarada online, to je zarada na internetu. Ovaj video je fokusiran na Black Friday koji se trenutno odvija unutar Wealthy Affiliate platforme i samim tim ogromni popusti koje možete iskoristiti što se tiče ove platforme da uložite novac u premium paket ako do sada, s obzirom da je do sada cena zaista bila visoka za naše prostore i za naše standarde, i verujem da ne može svako od nas da izdvoji tu cifru za ovako nešto. Međutim, sada zaista je ogroman popust i želim da po znacima navoda nagovorim ljude da ulože u sebe, da ulože u premium paket za godinu dana kako bi na miru mogli da rade i da ne misle o mesečnim plaćanjima, jer znam i sam iz svog iskustva koliko je teško svakog meseca odvajati neki iznos i ulagati u svoj online biznis. Pored dodatnih troškova koje imamo svakog meseca, svakog dana, tu su ove razne obaveze, porodica, troškovi, krediti itd. I zaista kada god ulažete u nešto, najbolje je da u to nešto uložite na duge staze, znači dugoročno. U ovom slučaju Wealthy Affiliate u pitanju je premium paket za godinu dana. Znači, to je to godišnje premium članstvo koje ću ja naravno iskoristiti sada kako bih produžio svoje članstvo na platformi. Ova platforma nudi dva članstva, to je Premium članstvo i Premium Plus. Premium Plus je u ovom slučaju nebitno, neću se na njega fokusirati, niti ću ga pominjati. Bitno je obično Premium članstvo koje košta sada od 24. novembra do 27. novembra. Znači, u tom periodu ovo Premium godišnje članstvo košta $297, to je u dinarima nekih 30.800 dinara. Stara cena, to jest redovna cena premium paketa za godinu dana je $495. Tako da možete vidjeti da je zaista popust nije baš tako mali i prilično je lako za uložiti s obzirom da je popust prilično veliki. Ovo mu dođe nekih 87 dinara dnevno za 365 dana. Tako da, ja naravno, jasno mi je, razumem da ni ovo nije baš tako za naše standarde mala cifra, 30.800 dinara. Nekima je ovo plata na mesečnom nivou i naravno, ja sad ništa tu ne prisiljavam, niti bilo šta slično, ali želim da one koje u mogućnosti, ako se dvoumi da li da pređe na godišnje ili ne, jer zaista imam ljude na platformi sa kojima radim i koji i dalje plaćaju na mesečnom nivou premium članstvo, jer nisu jednostavno sigurni da li je dobra opcija da pređu na godišnje. I sada je zaista, evo već ovaj Black Friday, to jest ovaj popust je danas krenuo i zaista su me dosta ljudi me kontaktiralo sa naših prostora koji su članovi sa kojima ja radim, koji plaćaju na mesečnom nivou, žele da pređu na godišnjem nivou i zaista ovo je veliko, ogromno olakšanje što se tiče plaćanja, jer na mesečnom nivou vi plaćate $49 premium članstvo. Sada zamislite $297 za celu godinu,
To je zaista ogroman popust i ogromno olakšanje u smislu platite sada danas 30.800 dinara za 12 meseci, vi ćete 95% slučajeva taj novac povratiti u prvih 6 meseci ako aktivno radite i pratite trening i slušate naravno kako šta treba raditi. Sljedeća stvar koju želim da napomenem i koja je veoma bitna, a to je ovo. Znači, ovo nije za tebe, znači nemoj uopšte ulaziti u ovu priču, ako misliš da će neko drugi raditi umjesto tebe. Moraš ti da radiš, moraš ti da pratiš trening, moraš sve ti da radiš. Ja sam tu i platforma je tu i podrška je tu, mentorstvo sve je tu za bilo kakav problem, pomoć i tako dalje, ali ti moraš da sedneš i da radiš. Sljedeće jeste da ovo nije za tebe ako misliš da ćeš se brzo obogatiti. Ovo nije onaj get rich quick šema gdje ćeš se obogatiti preko noći, nakon 30 dana, 2 mjeseca, 3 mjeseca, ne. Ovo je zaista ozbiljan online biznis koji zahteva vrijeme, strpljenje i upornost, ali ako radiš aktivno, kao što sam napisao ovdje, barem 2 sata dnevno, zaista rezultati mogu biti fenomenalni. Isto tako, ovo nije za tebe ako ćeš raditi par mjeseci i odustati. Znači, ako nisi spreman da, radi, da se fokusiraš na ovo dugoročno batali, onda ovo nije za tebe. Znači, potrebno je barem 2 sata dnevno da izdvojiš za rad na platformi, znači trening, da pratiš trening, da primjenjuješ to što se, o čemu se govori o treningu, da slušaš mene koji ti kažem šta je ok, šta nije ok, šta trebaš, šta ne trebaš. Znači, potrebno je da se sedne i da se radi. Znači, ne može se, neki misle uplatit ću ja ovo premium članstvo i zarada će krenuti tek tako. Znači, ne, ti plaćaš tu sve resurse, alate, trening, mentorstvo, apsolutno sve što ti je potrebno, ali moraš da radiš. I naravno, kada slušaš taj trening mene i podršku na platformi i ostale ljude koji već imaju iskustva sa tim, znači veruj mi da ćeš 100% uspjeti samo ako ne odustaješ. Ovdje je samo sam nešto naveo, ono osnovno što dobiješ uz godišnji paket na Wealthy Affiliate-u, znači to je kompletan korak po korak trening o blogingu plus affiliate marketingu, znači apsolutno nebitno je da li si početnik, da li nisi, imaš neko predznanje, nemaš, znači ovo je za svakoga. Trening je baš onako za početnike koji nikada nisu imali nikakvog iskustva sa ovim, ali potrebno je pratiti taj trening i slušati ga. Znači, baš je korak po korak, cilj je zarađivati novac od bloginga i affiliate marketinga. Dobiješ hosting i besplatan.com domen, znači nećeš nećeš plaćati domen, nego dobiješ ga uz taj paket. Znači, lični mentor, u ovom slučaju to sam ja, znači 24/7, zaista ne postoji neko vreme kada me možeš kontaktirati, to može biti bilo koje doba dana ili noći, ja uvek svakoga dana odgovaram i pomažem ljudima sa kojima radim na platformi, sa naših prostora naravno, i nema znači neko određeno vreme kada me možeš kontaktirati. I isto tako ne postoje glupa i dosadna pitanja, ja to stalno napominjem ljudima, uvek moraš da pitaš šta god da nije jasno i gdje god naleti neki problem ili neka nedoumica ili nešto slično. Trening o AI ili AI, znači veštačka inteligencija, uz pomoć koje možeš pisati sadržaj za svoj sajt, znači bez ručnog pisanja. Ovo je zaista fenomenalno, jer odavno je prošlost, kada je u pitanju blogging, da sednem i da kucam tekst za svoj sajt satima, ponekad čak i ceo dan, 2 dana, dok vi odradite pretragu ključne reči, dok odradite istraživanje, dok vi dođete do ideje za naslov, dok napišete tekst i tako dalje. Znači, bukvalno sada možete objavljivati uz pomoć veštačke inteligencije sadržaj na svom sajtu, možete 10 tekstova u jednom danu izbaciti. Ali naravno, to se isto, o tome se govori u treningu na platformi, jer je potrebno naravno davati instrukcije tom ChatGPT robotu i tako dalje. Znači, ovo je zaista sjajna stvar, znači nema više te muke što se tiče pisanja blogova, zaista sada to ide
veoma, veoma brzo. Priliku da promeniš svoj život. Znači ovde je u pitanju pasivna zarada i zaista ova platforma je, ko je već slušao video o ovoj platformi, ona je promenila moj život na bolje u tom finansijskom smislu. Da, znači ovo ja radim full time, ovo je moj primarni posao i moja primarna zarada dolazi baš od mojih sajtova i affiliate marketinga. I iz tog razloga i promovišem ovu platformu kako bih što više ljudi saznalo o njoj i naravno što više ljudi uspelo da krene sa zaradom na ovom polju, jer zaista ovo je jedan od najboljih načina da se zaradi na internetu danas, a bit će i u nekoliko godina ispred nas zaista fenomenalan način da se zaradi na internetu. Znači affiliate marketing plus blogging. O tome govori celokupna platforma, to jest kompletan trening na ovoj platformi baš govori o tome. I naravno dobijaš sve neophodne alate ili alatke za uspeh na internetu kada je reč o affiliate marketingu. Znači bukvalno ti ništa nije potrebno van ove platforme. Ono glavno pitanje koje ljudi postavljaju jeste za koliko vremena možeš da očekuješ rezultate. Ovde ne postoji neko vreme koje mogu reći svakom ponaosob. Znači ovo zavisi isključivo samo od tebe, koliko ti ulažeš vremena, truda i rada u ovo. Ti ćeš uložiti 2 sata dnevno, onaj drugi će uložiti 5 sati dnevno, onaj treći će uložiti 10 sati dnevno i ne možete isto postići isti rezultat. Znači ti ćeš napredovati sporije koji radiš 2 sata dnevno, onaj koji radi 5 sati dnevno će napredovati malo brže, onaj koji radi 10 sati dnevno on će najbolje i najbrže napredovati. Tako da to isključivo zavisi samo od tebe. Ali ako radiš, kako sam napisao ovde, ako aktivno radiš na svom online biznisu, ako si aktivan na platformi u smislu da pratiš trening, da me pitaš, da postavljaš pitanja, da primenjuješ ono što naučiš u treningu, od 3 do 6 meseci je neki vremenski period kada treba da očekuješ prve rezultate svog rada. Ne naravno neko bogatstvo, ali u smislu rangiranja svog sajta, posećenosti, pa čak i prve zarade. Ali opet, to sve zavisi, to je sve individualno. Izgradnja, kao što sam napisao, online biznisa zahteva vreme i strpljenje. Ali ako daš sebi tih 12 meseci, uspeh je u 99% slučajeva zagarantovan. To je i ja mislim, glavna prepreka za uspeh jeste što ljudi ulažu, to jest investiraju u sebe kratkoročno. Imam ljude koji plaćaju na mesečnom nivou, međutim, bude im istrpljujuće, imaju želju da rade, da napreduju i sve to, ali jednostavno taj mesečni izdatak od tih $49 im jednostavno bode ih u oči i jednostavno puknu nakon nekog vremena i odustanu. I zato je najbolje investirati u sebe na duge staze. Znači, kao što sam napisao ovde, tvoj jedini ulog, tvoja jedina investicija za 12 meseci, znači jeste ovih $297 ili 30.800 dinara. Znači to ti je jedini ulog za godinu dana koji trebaš da napraviš da bi izgradio svoj online biznis, da bi ostvario pasivnu zaradu na internetu, da bi zarađivao iznad prosečne zarade. To je tvoj jedini ulog. Znači tvoja jedina investicija. Ne trebaš ništa da uložiš van ove platforme, zato što se apsolutno sve nalazi na njoj. Ovde bih ukratko samo naveo neke prednosti zašto baš Wealthy Affiliate platforma i zašto sam ja odabrao ovu platformu kao moj primarni posao. Znači zato što prvo, ovo je proverena i sigurna platforma, znači koja postoji još od 2005. godine. Ovde nema nikakvih obično nove platforme koje se kreiraju u poslednjih par godina, propadnu za pola godine ili godinu, zato što jednostavno nije to. Nemaju siguran trening, nemaju sigurne informacije, jednostavno ne ide im iz tog razloga što ne daju kvalitet, ne pružaju kvalitet, ali zato deru sa cenama. Wealthy Affiliate platforma je jedna od najjeftinijih trening platformi što se tiče bloginga i affiliate marketinga, s obzirom šta nudi sve unutar platforme. Iako je u pitanju, ovde sam napisao, iako je u pitanju Amerika, zato što je ovo američka
platforma, kreatori su iz Amerike, Kanade i zaista platforma je baš jeftina za razliku od nekih koje koštaju zaista mnogo, pa čak i na našim prostorima postoje neki kursevi, programi i tako dalje koji vas mogu dobro odrati što se tiče novca, a sa druge strane ne nude taj kvalitet kakav bi trebalo da nude za tu cenu. Sljedeća stvar jeste da nema lažnih obećanja, prevare, krađe i slično, kao kod velike većine online programa. Znači, ovdje vam niko ne obećava zaradu preko noći, niko vam ne obećava vile, skupe automobile itd. Ovdje se traži rad, to jest ovdje radite i uživat ćete u svojoj pasivnoj zaradi, online zaradi, ali ne odmah, već kasnije kada razradite svoj online biznis. Ogromna mogućnost zarade, zaista ne postoji limit koji neke zarade koje možete ostvariti, koliko god vi želite možete ostvariti, ali do tog iznosa trebate da se trudite i da aktivno radite. Član sam platforme od 2016. godine, tako da evo do dana današnjega i zaista zadovoljan sam platformom. Kao prvog dana kada sam se registrovao na ovu platformu, nije prošao dan kada sam da sam rekao ma nije ovo za mene, ovo je glupost i tako dalje. Znači, platforma je sasvim ok, prilično je puna pravih informacija, treninga i ostalog i verujem da će vam se svidjeti ako biste joj dali šansu i krenuli sa radom na njoj. Sljedeća stvar jeste kako da kreneš. Znači, link za registraciju imaš, besplatna je registracija na platformu, tako da možeš da se registruješ, napraviš profil, odradiš prvi trening free koji je besplatan, vidiš da li ti se dopada, da li ne, da li ti ide, da li ne itd. i naravno odlučiš. Ali naravno Black Friday traje do 27. novembra, tako da imaš vremena da proveriš. Znači, kada se registruješ besplatno, popuniš svoj profil na platformi, vidjet ćeš već tamo imaš korake koje trebaš da ispratiš. Od mene ćeš dobiti automatsku poruku dobrodošlice na tvom profilu. Na tu poruku mi možeš odgovoriti ako imaš nekih pitanja, nedoumica ili bilo šta. I nakon toga krećeš sa treningom i radom. I naravno, ja i ti smo non stop u komunikaciji. Non stop me obaveštavaš dokle si stigao, šta si uradio i tako dalje. I ja pogledam tvoj sajt, pogledam šta si uradio, šta nisi, da li treba nešto dodati, oduzeti i tako dalje. Ovo su samo, ovdje sam naveo par mojih zarada što se tiče affiliate marketinga. Ova zarada je od jednog člana sa ove platforme, znači koju je zaradio od dva sajta u jednom mjesecu. Tako da zaista postoji ogroman potencijal zarade što se tiče ove platforme, primarno zato što nude kvalitetan trening i zato što je potpuno stvar legalna, nema laži, nema prevara, nema ničega što bi vas moglo da tako kažem zaplašiti ili uplašiti, jer zaista ljudi imaju strah da uplaćuju novac na razne platforme. Opravdan razlog, naravno, s obzirom da postoji veliki broj prevara i tako dalje, ali kada je reč o Wealthy Affiliate platformi, zaista nemate zašto da se brinete. Proverena platforma, provereno radi i zaista posavjetovao bih ljude i toplo preporučujem da ako imate mogućnosti, znači nemojte ići preko svojih limita, nemojte sada cediti svoj novčanik ili tako nešto, svoj posljednji dinar vaditi iz banke ili iz džepa, znači ko je u mogućnosti, znam i sam za Black Friday sada kada su ovi popusti, ja sam već potrošio par stotina eura na sve i svašta i na šta treba i na šta ne treba i zbog toga to je još jedan razlog da posavjetujem ljude da ulože u sebe, znači da ulože u svoju budućnost, jer zaista ovo ulažete u sebe, ne bacate ovaj novac, zaista ulažete u edukaciju, ulažete u trening, ulažete u nešto novo, nebitno je da li imate iskustva ili ne, ali je potrebno da imate volju i želju za rad, za napretkom, za učenjem,
kako biste na kraju postali, to jest bili uspešni i zaradili novac. Zaista 30.800 dinara je ništa naspram 495 dolara koje inače košta. Znači, ovo vam je za 12 meseci. Toplo preporučujem da koje u mogućnosti to odradi i da se, jer verujte mi, zaista je mnogo je lakše kada vi platite sad ovo i mirni ste godinu dana, aktivno radite svakoga dana, ali neće biti na kraju meseca tog pritiska, aha, moram i za ovo da izdvojim novac, moram da dam na ovo, moram da isplatim sada ovo premium članstvo na mesečnom nivou i tako dalje. Znači, jednostavno uplatite sada i radite, kao što naravno to radim i ja, produžujem za svaki Black Friday svoje godišnje članstvo i tokom cele godine sam apsolutno miran, znači ne uplaćujem nikakav dodatni ulog ili investiciju, potpuno zaista vam je potrebna samo ova Wealthy Affiliate platforma za online uspeh i ništa drugo, zato što sve imate na njoj. Pogledajte linkove dole u opisu videa i obavezno ako imate nekih pitanja pišite, rado ću vam odgovoriti. A mi se čujemo u nekom od narednih videa. Pozdrav!